Evo, još nekih 15 minuta je ostalo do kraja našeg jutarnjeg programa i ovde kod mene u ovom uglu se vidi jedna mala devojčica, da se ja pomerim, vide se četiri devojčice i jedan dečak i jedan gost, odnosno šest mojih gostiju. I izuzetno mi je zadovoljstvo da u našem studiju i našem jutarnjem programu danas pričamo o folkloru, da predstavimo folklorno društvo Teodora iz Niša, koje, eto, vidimo, ima od ovog pa do onog većeg uzrasta, ali tu su i veterani, tu su i oni matori, da tako kažem. A povod za ovu priču je jedan izuzetno lep i veliki događaj koji će se desiti u subotu. Marko Vasilijić, umetnički direktor i rukovodilac, tako, folklornog društva Teodora. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro i svoji deci. Ovde su, znači, redom Anastasija, Tijana, Katarina, Jovana i Aleksandar. To je samo deo ovog najmlađeg ansambla, tako? Koliko imamo ovih malih, lepih? Pa ima ih dosta. U folklornom društvu Teodora radimo razvrstani u četiri kategorije. Deca najmanja od 5, 6, 7 godina, pa onda delimo prvi razred do četvrti, peti do osmi, tako imamo starije ansamble, imamo veterane, rekreativce, svašta nešto, muzičku sekciju, sad planiramo da formiramo i neki mini kulturni centar gde ćemo okupiti sve, i muziku, i glumu, i ples, i svašta nešto u Teodori se radi. Ali ono što je bitno, došli smo da najavimo ovaj Dečiji festival folklora koji je u subotu. U našoj organizaciji kreće velika organizacija folklornih ansambala iz Srbije. Na nivou podigli smo to, mi smo hteli da to bude onako na lokalu, međutim kako je krenula ta pojava naših prijatelja, jednostavno smo samo prijatelje zvali, imamo 24 ansambla iz čitave Srbije, počevši od Ozgu iz Vojvodine, Rumenka, Kraljevo, Paraćin, dole do Bujanovca, ovdje u lokalu imamo iz Doljevca, iz Pečenjevca, iz Niša imamo četiri naša domaća ansambla i naša Teodora koja će nastupiti sa 65 dece na festivalu folklora. Festival folklora se dešava u subotu, početak programa je u 16 sati u pozorištu Lutaka. Pozorište Lutaka, jedina mana celog festivala je što pozorište Lutaka ima svega 200 mesta. 212 mesta ima u pozorištu Lutaka i nažalost, moram publiku da razočaram gledaoce, karte su rasprodate. To znači da čak ni mame ni tate neće moći svima da dođu, a kamoli oni koji vole. Verovatno da, zato što veliki je broj ljudi u sami Teodori hoće da dođu da vide svoju decu, plus tu iz grada krenula je neka predprodaja, to je sve planulo za bukvalno sat vremena su karte prodate. Evo, naši gledaoci vide snimak upravo vašeg ansambla sa nekog od ranijih nastupa. Ovo je u Domu vojske, čini mi se. Tako, ovo je jedan od naših godišnjih koncerta u Domu vojske pre par godina. Prošle godine je ovo bilo u Domu vojske. Dobro, ovi mališani koje vidimo sada na bini, odnosno na ekranima. Neko njih je i tu, malo su porasli umeđu vremenu, oni se promene dosta. Kako odu na letnji raspust, tako se vrate druga deca. Rekli ste 65 ih ima sada koji će nastupiti u vašem ansamblu. Je li to konačan broj ili ih ima više? U našem ansamblu imamo dosta naših članova, ali trenutno je ovo... Samo decu? Samo decu. Ovo je trenutno konačan broj za nastup na festivalu. Neka deca, nažalost, nisu savladala dovoljno korake i koreografiju, tako da će ostati za neku drugu priliku. Neka vežba još malo. Neka vežba još malo, tu su klinci zbog toga da se druže, da igraju, da putuju, da pevaju. Kod nas u Teodori se radi marljivo, tako da bit će nastupa dosta. Imamo još u planu ove godine još jedan dečiji festival, imamo godišnji koncert, završni koncert dečijih grupa, tako da bit će tu još prilike da se sva ta deca pokažu, da se vidi onaj rad u sali na sceni. Dobro. Koliko treba, recimo, rada sa ovim najmlađima od, ne znam, 8, 10, 12 godina da bi se pripremio jedan kvalitetan nastup? Pa to sad sve zavisi od talenta deteta. Znate kako, nije svako dete preodređeno da za igru, muziku i pesmu, neko je za glumu, neko je, znači, sve prema afinitetu deteta, ali za jedan kvalitetan nastup potrebno je, boga mi, jednu godinu dana da se tu
radi u sali ponedeljkom, sredom i petkom po sat, sat i po, da bi se to spremilo i dovelo do onako nekog zavidnog nivoa na sceni. Ono zašto sam ja insistirao i više puta pitao ima li dece i koliko vas ima, to je zato što folklor definitivno, pored YouTube-a, pored raznih MC-eva, Rasti i ostalih muzičara, nešto, vidim da su se svi okrenuli ka toj nekoj muzici, ka nečemu drugom i folklor onako lagano pada u zapećak. Opet kad čujemo da vas ima dovoljno, ispada da nije baš tako. Pa nije baš tako, barem ne u Nišu, ima deca zainteresovane za folklor. Folklor je u zadnjih nekoliko godina u ekspanziji, tako da očekujemo sada aprila, pravimo još jedan novi upisni krug, tako da pozivam, evo, da iskoristim priliku da pozovemo svu zainteresovanu decu, omladinu, pa čak i one starije malo, kako ste vi rekli, matore, ja ne bih tako nazvao, ja bih to nazvao ljude u najboljim godinama koji imaju slobodnog vremena da se posvete folkloru, makar rekreativno, ponedjeljkom, sredom i petkom da nas potraže na bulevaru dr. Zorana Đinđića. To je ista zgrada kao lutkarsko pozorište, samo ugla sa desne strane. Tako da pojasnimo, folklorno društvo Teodora je ono što je ranije bila fabrika duvana. Tako je, tako. Mi smo pravni naslednici Kuda Din nekadašnjeg, nego zbog zabrane reklamiranja cigareta, znate već kako to ide, morali smo da se preregistrujemo i sad se zovemo Teodora po carici, kao što svi znamo. U ona lepa srećna vremena vi ste nastupali u Australiji, u Aziji, u Evropi, u Americi. Tako je, tako je, tako je. Sada smo se sveli na Evropu samo. Prošle godine smo bili u... Malo li je. Malo, da. Prošle godine smo bili u Nemačku, pretprošle godine smo isto bili u Nemačku, imali smo prošle godine i Bugarsku, par festivala tamo. Ove godine vidjet ćemo, imamo par poziva, pa odlučujemo da vidimo, da uskladimo termine, pošto prijemni ispiti i tako to sve, godišnji odmor i svi su sad nekako bazirani festivali za leto, tako da ćemo vidjeti, još uvijek se traži najbolje rješenje kad ćemo to da odradimo. Dobro, bit će, znači, samo vi vežbajte, a lako će se naći, nek malo se obogati zemlja, pa će biti, pretpostavljam, lakše i naći sponzore za putovanje. Hajde malo da popričamo i sa ovima. Ajde, vi priđite malo napred da mogu da vas dohvatim. E tako, rekli smo, ovo je Anastasija. Anastasija, koliko godina ti imaš? 9,5. Od kada vežbaš? Od prvog razreda. I? Si zadovoljna? Da, jesam. Jel' lako da se igra? Pa nije. Nije. Jel' stižeš i da napišeš domaći i da uradiš sve u školi? Gde ideš u školu? U Branko Miljković. U Branko Miljković, bravo. Đak si dobar, dovoljan? Odličan. Pa, izvini. Nemamo mi dovoljnih, ne dovoljnih, samo odličnih đaka. Tijena, ti? Ja sam isto zadovoljna, ovo je već četvrta godina kako treniram folklor. A što si odabrala baš folklor? Zašto ne balet, zašto ne, ne znam, rukomet? Zato što učim mnogo narodnih kola i idem na putovanje i turneje. To mi se nekako najviše dopalo. Čekaj, ti si malo starija ili nisi? Od Anastasije? Jesam, godinu dana. U kojoj školu ti ideš? Isto u Branko Miljković. Aha, drugarica sa Trošarine, ali tako? Da. Pa ja sam jako zadovoljna, evo treća godina mi je, od drugog razreda treniram. Imam 11,5 godina, učim u školi dr. Zoran Đinđić i ovdje sam zato što želim da nove drugare upoznam, da naučim srpska narodna kola i da, jako sam zadovoljna. I da kad se udaš nekad možeš lepo da igraš na svadbi, ili tako? Da. To je bio moj problem što nisam znao ništa da igram na sopstvenoj svadbi. Uzmi ti mikrofon da se ne pružam ja čak tamo, ti si Jovana, tako? Da. Koji si ti razred, Jovana? Ja sam treća godina, ekonomske škole, da. A, to su već velike, to su junior. Oni su iz prvog ensambla, da. Odlično. Otkud jednoj devojčici od 17 godina želja da se bavi folklorom? Zašto ne neki disco, neki nešto? Pa ja volim folklor, treniram od malena, tako da to je ljubav prosto. To od malena i od kada? Pa od 7 godina, 8. Bravo. Putovanja neka, uspomene, turnir, ali... Da, to su najljepše putovanja. Gde je bilo najljepše? U Nemačkoj. Gde ste išli? U Hanover. Tamo ima i mnogo naših ljudi, o tako? Da, da, i ljudi su dobri i svi su nas lepo ugostili i to. Koliko ste dugo bili? Pa oko 10 dana. Ajde, daj Bože da bude nešto i ove godine. Biće sigurno. I da završimo sa ovim velikim dečkom.
Aleksandar, ti si isto srednjoškolac ili da, osnovac? Da, ja sam srednjoškolac. Molim? Ili osnovac? Ne, srednjoškola. Koje si godine? Ja sam druga godina srednje stručne škole u Nišu. Koje? 12. februar. Da. Šta kažu drugari iz 12. februara? Ponosni su na tebe ili te malo onako... Pa ponosni su na mene kad, na primjer, odem na televiziju ili odem negdje da nastupam, ali uglavnom nisu oni toliko... Zainteresovani za folklor. A što si se ti zainteresovao za folklor? Pa ne znam, ja sam tradicionalno dete, sela sam, volim to, ja sam završio isto nižu muzičku školu za trubu i onda to sve ide zajedno, ja sam 10 godina na folkloru već i tako. A iz kog si sela? Iz Gavrovca. Iz Gavrovca, dobro. Čekaj, pa vi u Gavrovcu imate svoj ansambl, šta ćeš u Teodori? Imali smo Kut Kovilje u Vukmanovo, ali se to rasformilo, nema više toga i onda sam došao u grad da trenim. A tamo si počeo, tako? Ne, počeo sam u Teodori. Dobro, nešto. Okej, samo da nešto pitam ove dve devojčice, ćete da uvedite drugarice iz Dolenja, recimo, tri devojčice, da još neko pođe sa vama? Hoćemo. Pa šta kažu drugari, što neće? Pa ne sviđa mi se to. Uglavnom nemaju vremena za to. A brojne obaveze. Dobro. Ništa, hvala. Je li ima treme pred ovo u subotu? Ne. Uvežbali ste lepo sve? Da. Odlično. Doći ćemo i mi da vas snimimo i da vas pratimo, da vidimo kako će sve to lepo da ispade. Marko. Još jednom da ponovimo. I da vratimo poziv, znači, svim zainteresovanima da makar dođu da vide to bogatstvo ispred Teodore. Nažalost, broj mesta je ograničen za unutra. Subota od 16 sati, pozorište Lutaka. Samo bih naglasio da ovu sve organizaciju ne bi mogli da izvedemo bez sponzora naših, a to je Parking Servis Niš, Gradska opština Medijane i Gradska opština Crveni Krst i neizmjerno su im zahvalni na celokupnoj podršci i logistici koju imamo od njih. Ništa, vi, ako bude lepo vreme, a ja se nadam da u subotu hoće biti lepo vreme, odigrajte jedno kolce ispred. Hoćemo sigurno, ispred zgrade. Hoćemo sigurno, tu će biti slikanje ispred zgrade svih dečjih ansambla, tako da, eto, publika na taj način može da dođe da vidi bogatstvo kostima, bogatstvo nošnje, da vidi tu decu razdraganu iz svih gradova, iz dosta naših gradova iz Srbije, tako da baš pozivamo da se vidi. Glavno pitanje, ko kupuje Vistane i ove sve što imamo? Sve ovo vlasništvo folklornog društva Teodora. Ne plaćaju roditelji, ne moraju da... Ništa, roditelji ništa ne kupuju, imamo svoje prostorije, imamo svoju nošnju, imamo svoju organizaciju, svoju logistiku, upravni odbor, koordinatore, umetničke rukovodice, umetničkog direktora, tako da celokupna organizacija sve na nama, roditelj samo dovede dete ili koliko god već, ostavi ih, trener koji je zadužen za rad u sali, on uvede dete unutra, radi sa njima, roditelji čekaju ispred sale u holu, budu tu, piju kafu, odmaraju malo, tih 45 minuta su oni najmlađi ansambli, jedan školski čas, kad se taj folklor završi, uzimaju svoju decu i odlaze kući. Znači, bukvalno roditelj nema nikakvo ulaganje, osim nešto sitno da kupi možda detetu par čarapa ili tako to. Znači, ali sve se trudimo da maksimalno nabavimo i da sami održavamo. To nošnje jeste skupa, ali tradicija... Nošnje je po par stotina evra minimalno. Minimum. Da ne pričamo sad o tim cenama, malo nije onako umjesno o tome, ali baš je skupa i skupo je održavanje, zato što recimo, evo, konkretno ovo više na terenu nema, to je niška nošnje, niška narodna nošnje, to je kupovano od naših prabaka, baka ostalo je nešto tako sitno, mi imamo dugu tradiciju 74 godine, tako da se sve to neguje, čuva i održava kao da je novo, malte ne. Dobro, eto i neke ideje da napravite onako mini muzej etnološki, recimo, pa da se izložite. Pa ideja je neka sad da napravimo još jednu etno reviju, ali to o tom potom biće najava za sve to. Šteta što se gase folklorna društva po Nišu, bilo ih je 50-ak, ja mislim. Bilo je, pri svakoj radnoj organizaciji je bilo jedno kulturno-umetničko društvo, međutim kako se gasila... I u svakom selu po jedno. I u svakom selu po jedno. Kako se gasila ta privredna društva, tako i folklor nestaje. Koliko sad ima folklora? Pa, nažalost, mislim da možemo da se prebrojimo na prste jedne ruke u Nišu. Samo sam teo da kažem hvala najljepše, a neko želi nešto da nam kaže i da nam poruči. Halo, dobro jutro.
Dobro jutro, ovdje pozdravim vas, vaše goste, što mi je veoma drago gledati ove mlade ljude u narodnim nošnjama. Nekad sam ja kao mlad, to što su moja djeca igrala u kutu Mečko društvo Stanko Puno i te železnici dole, a to onda ste već, ko znam da li živi, da li ne, već smo i mi u godine, oni su već u godine, ali htio bih samo da pitam gospodina tu, da li je možda zainteresovan za kupovinu stare nošnje, tkanice, pantalone, muške, opanke i tako to? Naravno da da, možete da se prošetate sutra u folklornu društvu Teodora, mi vršimo i procenu i otkup narodne nošnje, tako da dođite tamo od 18.30, potražite me i rešit ćemo sve to. A ko ime, mislim, na to ime da se obratno? Marko, slobodno potražite Marka iz folklornog društva. Tako je, hvala. Gore, hvala. Kod Lutkarskog pozorišta se mi nalazim, ula sa desne strane, vidjet ćete veliki baner, piše folklorno društvo Teodora. Bulevar dr. Zorana Đinđića, 17B. Hvala vam lepo, hvala i vama. Momci i devojčice, želim vam, jel ima pobednika na tom festivalu? Nema, revijalnog karaktera, nema smisla decu žirirati, deca su s vama po sebi lepa i nema potrebe sad nešto praviti tu selekciju ko je malo bolji, svi su oni tu negdje. Mi smo, naravno, smisla takmičiti se kad smisla, znamo ko je najbolji. Nema smisla takmičiti se, nećemo da kažemo da smo najbolji, ali smo tu negdje. Dobro. Tu negde oko prvog mesta. Da. Hvala vam najlepše, ja vam želim punu salu, puno novih drugara i kad bude upis, ajde se vidimo ponovo. Tu smo, naravno. Neka makar neko dete se upiše zbog toga što je vidjelo priču o folkloru na Niškoj televiziji, meni će biti merak. Hvala vam. Hvala vam što ste se obukli i ustali ovako rano. Možda neko ni u školu nije otišao ovog jutra zbog ovoga, je li tako? Oni se idu popodne. Možda, dobro. Nema veze. Ništa, hvala i vama, poštovani gledalci, što ste ovo jutro bili uz jutarnji program Niške televizije. Nema razloga da ne budete na istom mestu u isto vreme i sutra. Danas u Nišu promenljivo, oblačno, povremeno sa kišom, temperatura najviša 10 stepeni. Doviđenja do sutra u 7.